I ćao ljudi, dobrodošli u novi IDJ vlog. Uskoro mi stižu Stefani i Bore iz grupe THCF i oni će biti na ozbiljnom testu. Odgovarat će na pitanja iz baby tematike, tako da vidjet ćemo kako će se oni snaći u tome. A ono što sam htjela da dodam, pre nego što krenemo i pre nego što oni dođu, vidjela sam da ste nam u DM na našem Instagramu slali dosta poruka koji je telefon u pitanju i koji telefon sam držala u prošlom vlogu. U pitanju je Samsung Galaxy Z Flip 3 i sad vidim da oni dolaze u studiju, tako da krećemo sa snimanjem. I dobrodošli danas kod nas THC-ovci. Oni će odgovarati na neka vrlo zanimljiva pitanja i stavit ćemo ih u jednu vrlo zanimljivu poziciju, pa vidjet ćemo kako će se snaći. Pa zdravo, momci, kako ste? Da me vidite? Da, vidimo. Kako ste? Pa dobro, evo ovako, roditeljski. Roditeljski, da. Super. Rekla sam vam pre snimanja da je tema takva. Baby tematika u pitanju. Odgovarala, ja nemam pojma o čemu se radi. Evo sad ću da vam ispričam sve. Baby tematika, odgovarate na pitanja, vidjet ćemo ko će se bolje snaći. Stefana, ti imaš malo više iskustva, ali vidjet ćemo kako će ići. Vidjet ćemo. Šta mislite, ste spremni? Pa jesmo, spremni smo, samo ne znam šta nas očekuje, iskreno. Ja sad kad kažem da ste spremni, ne znam. Koliko vi zapravo u praksi negde pomažete ženama, koliko učestvujete u roditeljstvu, koliko ste tu aktivirani? Pa pazi, iskreno, ja sam tek od skoro počeo da pomažem ženi oko pelena. I to pogotovo u jutarnjim časovima. To će ti možda značiti? U jutarnjim časovima kada ona sad spava i to. Relativno skoro. U početku se nisam time bavio. I generalno, na primjer, ja sad nisam još počeo da hranim kašicom, ali flašicom da. Flašicu koristim, ali kašicu još nisam počeo. Tako da malo sporije to ide kod mene. Dobro, vidjet ćemo kako ćeš se snaći. A Stefana, ti već imaš onako neko iskustvo u roditeljstvu? Jesam. Dobro, znaš šta, ja sam od prvog dana tu pomagao Marini i dalje pomažem i delimo poslove. Normalno ne prepuštam je ništa, nisam jedan od onih roditelja kao, ajde, ti si žena, ti tu sad možeš da radi sama. Stvarno se hvatam svega što mi traži i kad mi ne traži, normalno i pelene preslačim i hranim i kupam i... Vidjet ćemo sada. Vidjet ćemo sada koliko ste sada bili iskreni. Proverit ćemo sve. Da li ste spremni? Ajde. Dobro. Evo ovako, prvo pitanje. Da. Sa koliko meseci deci najčešće krenu da rastu zubi? Sa 6. Ja sam teo da kažem sa 3. Bore je bliži. Dobro. Između 3. i 5. Sa koliko meseci bebe počinju da jedu čvrstu hranu? Pa, sa 5. Pa meni je Zojka krenula sa 8. Stefan je bliži, pošto mi imamo informaciju da je sa 7 negde, otprilike. Da. Tako da sada jedan poen ide Stefanu. Prestane da, pa dobro, znaš šta? Nije istina, moje dete jede ćevape. Dobro, sad jede ćevape, da. Idemo sljedeće pitanje. Uz koji zvuk se bebe najlakše uspavaju, a da nije uspavanka? Beli zvuk. Fen, da. Fen, aspirator. Pa, zvuk fena. Da, to je beli zvuk. Beli zvuk. Hoćeš da nam objasniš zašto je beli zvuk? Da, pa zato što to je zvuk koji oni bebe čuju dok su kod majke u stomaku. Jednostavno sve šuštiš. Mi dalje koristimo taj beli zvuk. Ja pokušavam sa Marinom da se dogovorim da mi izbacimo polako Zojke taj beli zvuk. Jer si ti uspavaš? Ne, nego zato što u jednom trenutku odlepiš. Prvo, dok smo uspavljivali, smo koristili pravi aspirator. Dobro. I oput ceo dan onda sad imamo na tabletu aspirator. Loša izolacija u zgradi, pa mora malo, kad deca trče gore dole, da bi se uspavala, da je onda kao da se fokusira na taj beli zvuk. Ali vreme da ga izbacimo, ali da, to je taj beli zvuk. Koliko ti radi respirator u spavaćoj sobi sve vreme? Baš je ono u fazonu sam daju gas i to više. Mislim da vam to više pomaže. Sa koliko meseci bebe mogu da osete slanu? I nemam pojma, iskreno. Ajde, dajte neki ovako odgovor. Sa koliko? Pa mislim, verovatno čim krenu da osjećaju ukus. Jedu slanu hranu. Pre toga dok piju mleko nemaju, mislim, verovatno osjećaju kroz majčino mleko i ako majka jede više slanije, ako soli više, pa možda i mleko bude slanije, ali... Ja sam teo da kažem kad počnu da jedu kašicu. Dakle, ajde dajte neki odgovor. Pa eto, 7 meseci kad jedu kašicu. Ja kroz mleko sa 4 meseca i ranije. Stefan ipak dobio poen. 3-4 meseca. Ovo je samo logika, čista logika. Dobro. Sledeće pitanje je koje je prvo čulo koje bebe imaju nakon rođenja?
Miris. Pa miris, verovatno, da, sigurno. Tako osjećaju, ono, Da, miris. idu odmah da... Ne vide, u stvari, ukus. Ukus, ne, prvo, pa ukus i miris, ne znam šta. Ne, ja mislim da pre one po mirisu osete. Dodir. Bravo. Dodir, zašto Aha. to prvo osete. Bravo, Stefane. Ajde, daćemo ti poen, iako Ja si sam prvo zato mislio rekao... da su te zone zato pojačane crvenije da bi beba to videla kao semafor. Dobro, ima smisla. Ako me razumeš što ti Pa pričam. da, ali opet dodir. Prvo što, znaš, Aha. prvo što... Pa kod kada mame si- prvo, da. pa dodir. Dobro. Da, sad ne znam. Nije sve logika, znači. Koliko kostiju novorođena beba ima u telu? Koliko? Koliko Kosti. kostiju? Razumio sam koliko kosiju. Ne, znam da su ko guma, znam da su elastične baš i znam da su kad smo mi se stalno cimali, kao ja nemoj, pazi, Da, sa deba, bebama mora da su onako ono, oprezno. one u fazonu babica, ono, znaš, Mislim da imaju dovoljno. brate, Pa ne, Dobro, ovo jeste teže pitanje. Ovo je baš ali- onako Jeste, ovo je biologija. anatomija, što se kaže, i to bebeća anatomija, ali rekao bi da imaju sigurno jedno 30% kostiju odrasle osobe. Ne, preciznije, 100 kostiju. Ne, kažem 30% od odraslog čoveka. Daj nam neki konkretan broj. Pa evo, ja sam rekao 100 kostiju. Pa jedno Ukupno. 80-ak. 300. Oh. Ništa, ovde niko nije dobio poen, ali nema veze, eto, naučili smo nešto zanimljivo o bebama. Dano, Za svaka koju- čast. Možemo Stidimo sledeći. se naših gluposti, ajde. Ne, sve okej. Ma Ne, ne, ovo je stvarno to nema ko- veze s tom, to što se mi stidimo, to nema Ko veze. bi to znao, brate? Hoćete iskreno, ja nisam znala odgovor Ma, na realno. pitanje, eto. Koju prvu boju vide nakon rođenja? Crven. Tačno. Stefane, nisi imao ni priliku da odgovoriš. Rekao sam ti malo pre zašto. Pa kako će da vide A da zapravo odakle vi uzima? ste pre ovog snimanja malo prolazili kroz tematiku ili... A šta ako Pa je ne, ja nisam prolazio daltonista kao kroz ti? tematiku, Kao, ali sam... Stefane upamti. Ali Crvena boja, crvena. ali sam razmišljao o tome. Da. Razmišljao Pa sam. znao kad dala ti je puškica. Šta znači ocena na rođenju? Ocena na rođenju. Znate ono Jo, koje sećam bebe se dobiju da ima 7, toga. 8, 9. Sećam se da ima toga. Pa ja mislim da je to, nisam siguran, mislim da je to ono kada ono gledaju, ne znam, kao da oni odmah provere sluh, vid, pokret, da li sam to dobro razumeo, pa da onda na osnovu toga oni kažu, daju izveštaj kao sve, full beba, broj 10, ako je nešto fali, onda kaže idite tamo Ali i tamo. znaš možda koje su te stvari koje se ocenjuju? Da li bi mogu da ih nabrojiš? Sad sam ti rekao, recimo, Ne može znači da provere sluh, provere vid, provere... Vid, ne znam da li mogu da provere vid, zašto beba ne vidi. Da li provere krv, da li provere... Krv, težina. Hoćeš da vam kažem? Ajde. Daćemo vam po pola boda, pošto ste otprilike znali zašto je Po pola, ocena. dobro. Srčana radnja, disanje, boja kože i napetost mišića. A, dobro. Ništa nismo. Ništa nismo morali. Okej ste, ja sam mislila da će biti mnogo Kao na gore. časovnu biologiju, znači, pričaj sve što znaš. Bukvalno. Pričaj sve što Da, znaš. i onda, ajde, dalje. Sad ide jedan drugi deo, možda je zanimljiviji vama. Da vidimo kako ćete se u ovome snaći i da vidimo kako ste zapravo stvarno u praksi kada su bebe u pitanju i koliko ste učestvovali i koliko ste pomagali svojim suprugama. Može? Može. Sexy mama coca colombiana, neka cijela familija je sa nama. Stefane, hoćeš ti ovu, Koju pošto god, ti imaš stariju čeru, pa to možda ćeš se bolje snaći. I imate popelenu. Dobro. Sada ću uključiti štopericu. Imate minut. Ne, polako. Ajde. Da vidimo kako ćete se snaći i kako će sve to izgledati na kraju. A ste spremni ili imate tremu? Čekaj, samo da vidim. Ja radim svaki dan po 3 po dnevno. Ne, nemam tremu, ali da, ajde, da se ne žalim. Ti što smo kupili one pelene kao na gaćice, pa se onda pocepaju. A znam i ovo sam radio, ovo sad u vrtiću koristim. Ok. Vreme kreće... Kad god kažeš. Sad. Ajde, Izvolite. ajde, kume, da te vidim. Čekaj, da vidimo. Dobro. Šta to, aha. Aha, ovo je ovde. Sad, to bi trebalo... Da ima malo prostora Okej. sad za ovo. Dobro, da, Boretu ćemo dati možda koji Ali sekund više. svakako bi to trebalo da ide tako. Može. I onda svakako ovdje sad ova beba je mala. Ova beba je mala, ali svako treba pogledati da ovo ne bude Gotovo. zategnuto.
Šta je to? Pa mislim, kako drugačije ovako mali bebi, ali to je Dobro, to. to je to. Pazi, to je to, veruj Svaka mi. čast. Šta? Pobeda. Šta mislite, kako će vaše supruge da ocene ovaj kviz? Kako vaše Pa učešće? ne, pa moja supruga će sigurno da se smeje i da bude u fazonu, vidi ga ovo nije tako, ali dobro. A kao ovde znaš, a kući Da, da, kao da, nemaš kući se vremena. praviš. a? To ovde znaš Pa za ne, pa 5 minuta, kući kad treba Pa ti nemate si- ti nigde, si, bre- uvek ideš u kuhinju i tako. I kao sad ti ti si nešto nade. ne znaš. Da, sad kao, znaš, tako si da, nade, bolje- kažem ti, bolje verovatno da treba da kažem, napraviš nisam ono i snimao. kviz sa njih dve, pa onda to da Pa napraviš. može, što da ne? Paralelno, šta je. Jedan od sledećih definitivno. I to možemo da vas podelimo, ali njih dve da budu u paru i vas dvojice, da vidimo kako ćete se snaći. Pa, dobro, da, može tako, bravo. Recite mi samo za kraj, šta pripremate za publiku? Da malo pričamo i o muzici. Za publiku pripremamo jedan sjajan projekat sa Kristijanom Floreom i sa IDJ produkcijom zajedno sve. To će vrlo brzo da izađe. Spot je snimljen. I još jedan spot čekamo da uradimo i nešto se priča da ćemo ga raditi na IDJ partiju, ali dobro, polako. Strava. Hvala vam za Polako. ove ekskluzive, ali ja znam da postoji još jedna i Stefana, mislim da je ovo pravo vreme i pravo mesto da ti to nama kažeš. Pa da, ja čekam još jednu, to je Zoja čeka Seku. Tako da čekamo još jednu devojčicu, jednu princezu. To će biti u maju i Pa Bože čestitam. zdravlje. Hvala. Čestitamo. Hvala Dano i Bože zdravlje da sve bude kako treba. Eto, to je to. Biće Nadamo sve, se hvala Bogu. najlepšem mogućem dočeku. Sve ćemo ispratiti. Dobro, I Dano. svi se radujemo i hvala vam puno što ste Hvala bili tebi, Dano. danas ovde sa mnom i što Hvala smo tebi. uradili Hvala, ovaj kviz. Dano. Nadam se Hvala vam bilo tebi. zanimljivo. Jeste, sjajno. Boko. Ovo nam je sada jedan ozbiljan deo života i onda nam je ovo bukvalno skoro svakodnevnica. Eto. Mislim da je do tebe. Ne mogu. I postoji još jedna stvar. Postoji još jedna Ali stvar. ovako je pomenik, ali ne mogu. Ne mogu. Sada imate priliku da vi postavite pitanja vašim fanovima, a oni u komentarima da odgovaraju. Aha. Tako da izvolite u kameru, slobodno pitajte šta vas zanima. Kako vam se svidao novi THCF album, ceo koncept? Da li mislite da se dobro snalazimo u poslednjih 5-6 godina u ovoj nekoj novom nekom zvuku? I posljednje pitanje, ko bolje, mislim posljednje pitanje od mene, Tebi, ja izvinim. ko bolje repuje, Bora ili Stefan? Dobro, ja ću samo jedno pitanje da vam postavim. U kojim spotovima se pojavljuje Fiat Stila? Moj Fiat Stila. Eto, imate Ima 4 ih, pitanja. i to, brate, u hitovima se pojavljuje i ima ih onako... Da, pomozi im poprilično. malo, da urade research. Neću, nek rade research. Pa ni vama nije bilo lako ovde. Ni nama Nama nije nije bilo. bilo lako da ga stavimo u spot. Tako je. Tako je. Eto, imate 4 pitanja na koje možete da odgovarate dole u komentarima. Mi se vidimo uskoro i hvala vam još jednom. Ćao. Ćao, familijo.